Nikad nisam znao šta to znači to Pemac. Moji najbolji prijatelji su Pemci. Pemci su valjda Česi, koliko ja znam. Reknu Pemac, ja rikam Čeh. Ja se ponosim tim že sam Čeh. To Čeh, to muzika. Česi dobio instrument, pa sviraj. U našima ognim noće vodim čas. Napoj mnje, ma mila neokoljnička. Ja. Devojčica je takva da gdje god se okrenu to je neko nešto svira. Devojčica je jedan prelepan grad, divan grad, koji više nije to. Sousedi vokolo cela vesnica bili domi puni. Masala je ono za prvo Čeha i Pemaca, a zatim i svi postoji. Mama mi kaže da je baš ružno, da je Devojčica pusta. Mama je vedle sousedi. A kdyby jsme něj nebyli, neměli, tak by jsme byli sami. Jdu Češku na, da kažu, na privremeni rad. Jel, ovde nema posla, nema ničega. Studirao sam u Beogradu mašinstvo. Ja sada trenutno radim ovde u Lođenicama, u firmi koji je za mene GZ Media kao konstruktor. A my, když jsme před těmi více než třemi lety začali s tím náborem v Srbsku, tak jsme si právě vytipovali tu oblast Bele Cerkve, kde jsou ti naši krajani. Tam žive i dele stan i rade u fabrici. Taj radnički hotel fantastično izgleda kad sam ja tu pohvato ko je tu šta, ko tu šta radi, kako to treba. Onda sam dobio naravno jednu krevetnu sobu i sam sam u sobi, svoj mir imam, svoju terasu. I ja oglasim i rimu. Ja pomažem ljudima da dođu u Češku na rad. Naši ljudi su zainteresovani da rade ovde. Poslušam radio delo, tako kao da sam kući. Tako da meni jako tudi je škopalo šta to radiš u Češku. Kajući mi sus? Ja mam fraze mnjučku, ona tam studovala, ona studovala tady začela. A pak njena kamerada. Ja sam za unuka iz Praga. Zaista Prag doživljavam i celu Češku doživljavam kao svoju državu. Mam to rad, to cestovanje, novo pak, to strihanje među dvema svetama. Ne imamo nameru da ostanemo u Češkoj. Znači, vratit ćemo se kad tad. Svi naši prijatelji i familija je otišla za nama. Mislim da bi nam opet sve ovo nedostajalo. Ja ne znam zašto je to tako, ali prosto je tako. Samo da bude veslo, da bude lepo. Ovde toga nema. Nedostaje sloboda. Volali su slobodu. Evo da, to što sam mobilazak. Tamo je Hajer, tamo je Srbija, iza nas.